ministri Joksimović i ministar i potpredsednik Dačić i ja razgovarali smo danas sa svim predstavnicima diplomatsko-konzularnih predstavništava u Republici Srbiji. Kada kažem razgovarali, sem činjenice da smo se mi obratili i govorili o poziciji Republike Srbije, mi smo saslušali i obratili su nam se, ako sam ja to tačno izbrojio, 10 predstavnika DKP-ova u našoj zemlji, svih velikih zemalja, važnih zemalja i naravno i svi su važni, tako da mi smo čuli šta i oni misle o svemu. Jedna od najtežih nedelja je za nama, zato što sam i kao predsednik vlade morao da odćutim i da prećutim najteže uvrede koje su iznete na račun Republike Srbije. Ne možete da zamislite koliko mi je teško kao predsedniku vlade koji se bori za našu vladu, za našu zemlju, za našu Srbiju na svakom mestu i koji sam spreman da prihvatim političke udarce kakve hoćete prirode. Spreman sam da uđem u politički obračun sa svima koji čine nešto protiv naše zemlje, protiv našeg naroda, protiv naše države i vlade. Nikome ne dozvoljavam da govore stvari koje nisu istinite. A prećutao sam najteže uvrede. Nisam odgovorio na to da je Srbija i da je naš narod, da je srpski narod šaka jada. Ne postoji teža uvreda koju neko na račun naše zemlje može da iznese sa tako visokog i važnog mesta. Prećutao sam i prećutaću danas ne zbog toga što se lično plašim ili zbog toga što mi to ne bi donelo neke poene. Prihvatit ću da izgubim sve poene zato što na tako nešto ne možete da odgovorite, a da ne uvredite neke druge ljude, a ja neću da uvredim bilo koga. Neću da uvredim ni hrvatsku državu, ni hrvatski narod. Neću da uvredim ni one koji nas ubeđuju danima da su moje naočare napale njihove kamenje. Ni one koji idu dotle da kažu da sam sam sebe napao. Nikakav problem. Govorite što god želite. Zato što ja ne mislim i mislim da je velika greška kada neko kaže, i danas sam to rekao svim ekscelencijama, svim ambasadorima, laž je da su u pitanju izbori. Nikakve to veze sa izbornim kampanjama nema. Ukoliko ima, utoliko gore. I objasniću vam i zašto, to sam rekao i svim ambasadorima. Prvo, reč je o kontinuiranoj antisrpskoj politici, koja je apsolutno in continuum, koju možete da vidite u poslednjih nekoliko godina. I možete da birate reči ili ne, ali sve što čujete to je velikosrpski agresor svakoga dana. Je li to ta politika? A ako neko kaže da je to politika zbog izbora, a moje pitanje je, jeste sigurni da baš to hoćete da kažete? Jeste li sigurni da baš to hoćete da kažete? Hoćete da nam kažete da u stvari ta društva to žele da prihvate i čuju kao jedinu istinu? Pa utoliko gore, utoliko opasnije. To ne samo da nije dovoljno i da nije dobro opravdanje. Utoliko gore ako neko dobija glasove na mržnji prema Srbima i prema srpskoj državi. Utoliko gore. Toga kod nas nema. Kod nas tema na izborima nije bila ni Hrvatska, ni Bosna, ni Hercegovina. Ja vam danas ni jednu ružnu reč neću reći ni o Milanoviću, ni o Plenkoviću, iako videli ste, prećutao sam, iako sam ja njima bio glavna tema u televizijskom duelu. I lično, i vlada, i država na čijem se čelu nalazimo. Ne pada mi na pamet. Hoćete da govorim nešto o onima koji kažu da su moje naočare krive zato što su pogodile njihov kamen u Srebrenici? Neka rade šta im je volje. Super, ja sam kriv, samo ubica po prirodi i to je to. Šta god hoćete, kažete. Hajde samo ostavite
Srbiju na miru. Samo nas ostavite da možemo se bavimo svi zajedno svojim poslom i mi ćemo da uložimo ogromnu energiju da ne pričamo o tome, da razmišljamo o budućnosti. Za nas je budućnost važnija od prošlosti. Reagovat ćemo odgovorno, ozbiljno, a nema sumnje da ćemo želeti da čujemo stav svih srpskih predstavnika i nema sumnje da ću odmah pozvati u Beograd i zamoliću ih da se i sa nama konsultuju ukoliko do takve odluke dođe. Zamoliću ih, ja nemam pravo nešto drugo da kažem, da se i sa nama konsultuju ukoliko do takve odluke dođe, da odmah dođu u Beograd ili nije problem nama bilo gde da se nađemo i sa Miloradom Dodikom i sa Mladenom Ivanićem, sa svim srpskim predstavnicima i da vidimo kako najmanju štetu svom narodu da napravimo i šta da učinimo. Dakle, moramo da razgovaramo, moramo da se konsultujemo i da izvučemo najmanju štetu ili najveću korist za naše građane i za naš narod. Ali u svakom slučaju to bi značilo naš hitan sastanak i verovatno celodnevni, noćni ili kakav hoćete dugi dug sastanak. Ne bih da se mešam pre takvih odluka u bilo šta drugo. Zbog građana Republike Srbije želim da ukažem na nekoliko činjenica. Naime, kraj avgusta meseca je i želim da potvrdim, kao što sam rekao i pre 7 dana, Republika Srbija će i u avgustu imati suficit i zadržati visok suficit u budžetu u prvih 8 meseci, posle dakle 2/3 godine koje su prošle. Ovo sam rekao zato što mi nemamo strah od ekonomskih reformi, nemamo strah i od teških mera, očekujemo da prođemo sve revizije sa MMF-om i da to narednih dana bude obelodanjeno od strane Međunarodnog monetarnog fonda. U skladu sa tim, ja sam izneo naše strahove, našu bojazan na veoma civilizovan način svim predstavnicima drugih zemalja, govoreći o situaciji u regionu, insistirajući na tome da je vitalni interes srpskog naroda i građana Srbije stabilnost i mir. I nekome te reči zvuče kao fraze, a ja mislim da su te reči suština i našeg ekonomskog i svakog drugog napretka u budućnosti. Sem o činjenicama, sem o faktima, govorili smo i o politici, o merama koje je država Srbija preduzela i naglasio sam da će naša politika u budućnosti, sa čim se potpredsednik Dačić nije u potpunosti saglasio, ali na vladi verujem da će se složiti sa tim, naša politika biće politika uzdržavanja do maksimuma, neodgovaranja, neogovaranja, politika ćutanja, jer se mi ne plašimo svoje budućnosti ukoliko budemo mogli da radimo, ali se i tekako plašim i brinem kao predsednik vlade Republike Srbije ukoliko se budemo bavili nekim drugim stvarima, da to nisu rad i ekonomski napredak. Naš je posao da sačuvamo mir i da se izborimo za to da imamo najniži deficit i da imamo najveći ekonomski rast i da spuštamo stopu nezaposlenosti i da povećavamo nivo zaposlenosti. I u skladu sa tim, jer dobio sam izveštaj iz Novog Pazara juče, ići ću uskoro ponovo u Novi Pazar, razgovarat ću i sa Bošnjacima i sa Srbima, zabolelo me to što im je najtiše su vikali Vučiću pederu, mnogo glasnije su vikali ubij za kolje da Srbi ne postoji, pesme o Naseru Oriću, kao što su i drugi pevali neke druge pesme, ubij za kolje da Turči ne postoji i tako dalje.
To mora da se zaustavi. Srbija je otadžbina svih njenih građana. U Srbiji svi moraju da žive mirno. I u Srbiji, dok sam predsednik vlade, ma koliko to trajalo, neću dozvoliti da se Bošnjaci, da Bošnjaci budu napadnuti, neću dozvoliti da Srbi budu napadnuti ili bilo ko drugi. Zato ću da prećutkujem i da ne odgovaram na sve ove napade iz regiona,